A prazda, nima ništa slatko. Aj ponesi. Aj, ja ću malo prileći. Preleže ti. Kako nije sramota leže. Hajde komšo, hajde. Dobri brat. Hajde komšo. Ovo isto iz Njemačke. Jes, isto, hajde. Baš dobar brat. Mogu sam da skinem. Ne mogu sam da skinem. Hajde skinemo. Ne mogu skiniti. Ne mogu. Hajde i komš već zemlju. Oj, dobri brat, komšo. Neka To je iz Njemačke, lim. Jes. Oj, baš dobro. Hajde. A gdje je ta zemlja? Evo vam do. Tu dole. A Dobra, fina je. a fino, ne mora biti bolje. O, komšu. Ovo je dasko. Ajde, dio se komšu. Komš iskot kuće. Njemačka beč. Čekaj, komšo. Njemačka beč. Hej. Aha, De nešto, ja mislim da sam u Njemačku beč. De poji jednom. Aha, je li otaj?